Duba. Ja u dubku. Redko su me preskačali. Tata gleda vesti. Vest lajka na mesecu. Ja se rasplačem, dete, šta ću? Priđe tata, kaže, pojavi te sile, pa i to plaće. Pa kažem, tata, oni otoše, bre. Otoše bez nas. Pa što nas ne povedoše? Nekog našeg čoveka, dobrovojca, kad već znamo, niko ne sme među njima Rusima. Kehlaj. Šta ima Ker da priča kako je dobro? Se popiša na izvešte. Nije mi, brate, to lepo pisao. I šta gore ima? I šta gore nema? I pošto je dolar gore? To vreme dolar bio moćan bre. Pošto je dolar neka? Pošto je nafta, bare. Ima li Srba? I pošto nas ima, s kim smo se dokačili? Kad će koncert na trgu? Sve bi bre podneli izveštaj. A ne oni. Dobro, mislim, ako se opet bude išlo, nismo tu. Da se namećemo, nećemo. Nismo na Valenu. A na njima je da se poprave u ponašanju. Kosmosu.